Može da bude Ljupkin smer. Ljupkin smer. Dobro. I dalje vuče traume zbog pljačke i smatra da će sve to proći kad se bude udala. Mira kaže da, Deni kaže da. Ne. Samo si napravio jednu malu grešku, a to je nekad se budem udala. Nisam to rekla, ali traume vučem svakako. Svakako još uvek, kad god se otključa stan, nisam te čula. I od ude. Vučem traume i od ude, tako je. Dakle, traume su tu svakako. Ti vučeš traume. Ali ovo je živa istina, živa istina. Ja ne mogu, to ne ide nekako. Da ni meni ne ide to uzimati, mislim da je ono baš... Ma znate kako kad se otključa taj stan i kada otvorim vrata, sad očekujem da taj nalet hladnog vazduha, da je neko otvorio prozor, da su mi stvari pobacane. Prvo pogledam dalje u stanu sve kako treba, pa onda zakoračim. Dobro, tebi tri puta nešto je bilo, Bože dragi. Tako je, tako je. Znači ti si tipovana. Jesam tipovana, da. Ja te više zamišljam da ulaziš u stan kao... Ma nije... Ima li koga? Tako,